vas sve pozdravim. Naravno štrapare, ove momke, stalno smo na terenu, Milomira, ekipu, Hadžića, društvo i želim sutra svima pobjedu. Evo specijalno, može li jedan disko gajde, ako može, prvo nešto ovdje za štrapare, za ove prijatelje B-dur, ako može. I da vidimo ko će pobijediti sutra, jel tako Milomire? Ti si glavni i odgovorni. I naravno pozdrav za moje kolege i hvala puno. Drago mi što sam evo. Pobjeće najbolje najjače, jel tako? Tako je, to je uvijek tako. Nema štimarke, Damire, sudije su ispravne. Evo specijalno, za ekipu i naravno za sve vas. Dorata i vrana i nudio me školovanje, ali šta ću kad volim strapanje, ali šta ću kad volim strapanje. Nek se moji ne stide, što mi škola ne ide, šta ću kada imam dara za strapanje i strapara. Šta ću kada imam dara za štrapanje i štrapara. Za ove štrapare naravno se nosim specijalno za ekipu. Veliča će lakše u vladu, uči školu i vodi u gradu, ali ja mi dao desnu ruku kada konji vala ne povuku, ali ja mi dao desnu ruku kada konji vala ne povuku. Ne se moji ne stide, što mi škola ne ide, šta ću kada ima dara za štrapanje i štrapara. Šta ću kada ima dara za štrapanje i štrapara. Od štrapara specijalno, naravno za sve ostale. I naravno svima želimo pobjedu. Nek se moji ne stide, što mi škola ne ide, šta ću kada ima dara za štrapanje i štrapara. Šta ću kada ima dara